Da. Dobar dan, direktore. Ja sam onaj radnik što je danas pao sa skele. Da, znam. Se živi je gotovo. Ma dobro, dobro. Bio sam, previli su mi to kod lekara, ništa. Bravo, bravo, znači nije ti ništa. A što nisi nosio onaj zaštitni šlem koji moj? A? Tišina tamo. Pa nemamo, direktore, šlemove. Pa dobro, nemamo, pa kupit ćemo, brate, ima kod Kineza, aj sad, šta? Nema mi to, direktore, mnogo mi zvanično, direktore. Zove me gazda, ja sam tebi gazda, isto kao i ovim mojim kerovima. Razumem, gazda. Znaš ti da mrav može da ponese 6 puta svoju težinu. Takav radnik meni treba. Da ne zvoca, ne kenja, ne pada. A dobro. Šta je tu je? Nego šta si ti hteo? Da vas pitam, gazda, jel bi ja mogao samo da dobijem nedelju popodne, ne mora ceo dan, samo nedelja popodne, malo da odmorim. A to ne može.